I ćao ljudi, danas je ponovo s vama Pavi i danas radimo nešto dosta drugačije na kanalu. Nisam iskreno nikad mislio da ću ovo raditi, rekao sam sebi ne, nemoj igrice da radiš, ali mislim da ovo možda bude interesantno. Jednostavno, šta da radimo u doba karantina? Nemamo šta pametnije da radimo, ajmo da probamo nešto novo. Sada da ja analiziram neke stvari 10 puta, nema potrebe, mislim da neke priče već dosta smaraju. Ne samo mene, nego sve koji prate sport. Također, hoću da iskoristim ovaj period kad nema ničega, da probam nešto da izeksperimentišem, da vidim kako će nam se svidjeti ovo. Šta radimo danas? Radimo Rebuilding Challenge, odnosno pokušavamo da napravimo neku ekipu u šampionsku ekipu. Naravno, imamo jednu sezonu, imamo 82 utakmice regularnog dela sezone, da uđemo u play-off i zatim da probamo da dođemo do finala i da to finale osvojimo. Vidjet ćemo kako ćemo se snaći u ovom Rebuilding Challenge-u. Fantasy draft ćemo imati i ovaj kompjuter će sam sve to birati. Na kraju ću ja uz pomoć trade-ova pokušati da nekako sastavim ekipu što bolje mogu. Random ću izabrati ekipu, tako da nije uopšte ni bitno koga izaberem, jednostavno ko će biti taj fantasy draft. Jedino što jeste bitno jeste taj draft order, odnosno na kom ćemo se mjesto naći. Ako budemo prvi, to je svakako najbolje, ako ne budemo, šta ćemo, idemo dalje. Također, radim 2K19, ako ovo bude dobro prošlo, ako vam se bude svidjela ideja i koncept uopšte ovakvih klipova, pišite dolu sekciji za komentare, naravno ostavite like da probamo stignemo do 1000 lajkova, na 1000 izlazi novi sa 2K20 naravno. I to je bilo to, ajde da ne smaram više, idemo na ovaj klip. 3, 2, 1, op, Memphis Grizzlies. Nikad mi se ne sviđa kad izaberem Memphis Grizzlies, znači bez obzira što je ovaj, što je fantasy draft, ne sviđa mi se to, ali ajde, nema veze. Da vidimo gde smo mi, na kom mestu. Da. Ovo već ne miriše na dobro, znači mi smo na 20. mjestu, u sljedećoj rundi ćemo biti 10. što je okej, ali... Dobro, ajde da vidimo šta ćemo ovdje uspjeti da radimo. Znači, rekao sam, puštamo našeg GM-a da ovo, mada GM Memphisa, kako će on sastaviti ovu našu ekipu. Ajmo da vidimo kakva je naša ekipa, da se učita nova sezona. Ovo, naravno, preskakaću, neću sve ostaviti, seckaću neke delove, ovo, da ne morate sve gledati, jednostavno dosadno je. Da vidimo šta kaže. Ok, Jokić, Griffin, Rudy Gay, Trae Young, dobro, Josh Hart, Frank Kaminski, Kosta Kufu, Sean Livingston, Derrick Rose, Glenn Robinson. Sa Jokićem ne volim da igram, ali neću uopšte ni igrati ovaj ceo challenge, tako da to nije ni bitno. Jokića ćemo za sad ostaviti, vidjet ću koliko je njegov trade value, pa ćemo ono vidjeti da li možemo da ga damo za nešto možda više. A ajmo da vidimo šta sad kaže ovde, kako je postavljena... Ček, prvo da vidim kakav je nam je trener za početak, to je dosta bitno. Ajde, to ćemo poslije kad sastavimo celu ekipu, da imamo šta nam odgovara. Znači, sad imamo Trae Young na jedinici, Hart, Gay, ok, ovo je otprilike očekivano, kako sam i mislio da će biti prva postava, Kufus, Kaminski, Livingston, Rose. Koga ostaviti, da je 2K20, Rose bi bio mnogo drugačiji, mnogo bolji, ali ovako, definitivno to nije to. Ništa, ajmo da vidimo šta možemo da dobijemo za ove mlade igrače. Znači, za početak, idemo Trae Young, da vidimo šta možemo za njega da dobijemo. Da, definitivno sam mislio da mogu da dobijem više. Ali ajde ovako, ajde da imamo, znači, ko nam treba. Treba nam jedan dobar playmaker. Znači, sad ćemo da utrafimo Griffina i Trae Younga. Odnosno, jedna zvezda nam treba. To je ono što zapravo tražimo. Ok, ništa ovako nismo dobili. Ajmo ovako onda, ajmo da vidimo koje su ekipe trenutno u rebuildingu. Ok, znači mi smo u rebuildingu, imamo ovde, ovde bi možda Lillarda mogli da pokupimo nekako, da probamo, ali kaže, da, svi su dostupni, traži Karl Anthony Towns, mi ga nemamo. Ok, kontrakti, odnosno ovi naši, kako se zove, ugovori nas ne zanimaju definitivno, jer gotovo, znači nakon jedne sezone, ovde James Harden, ne možemo da ga pokupimo, znači da imamo koje sve rebuilding, također Sexton, Wiggins, ništa interesantno, ili... Aha, Towns je untouchable, ok, to nam nije interesantno. Nixi, Walker, ništa. Luka, Lebron. da, kako sam pogledao i skapirao odmah, da, Stefane, to nije moguće. Ovo je dobro. Westbrook je, kaže, Russell Westbrook može da se traduje za njega, ali očigledno ćemo morati jako puno da damo, ali nije mi tu na toj listi želja, da kažem, Russell Westbrook. Durant je nemoguće da uzeti ga, Ben Simmons, možda ga stavimo na playmakera, to bi možda moglo da bude interesantno, da pravi neku razliku, ali o tom potom, ajde, vidjet ćemo. Znači, za sad Ben Simmons, i da vidimo dalje, D'Angelo Russell možda bude dobra opcija, kao i Klay Thompson, ali
dobro. Znači, Lillard, Simmons, Russell i Thompson. Ajde, probamo, znači, da dovedemo Simmonsa. Znači, on se nalazi, ako se dobro sećam, da, tu je. Za Griffina, ajmo šta kaže. Ne. Dodat ćemo još jednog igrača, da li da dodam Rudy Gaya? Hajde, probat ćemo. Ne, neće, definitivno. Eventualno Harta, neće ni njega, prvi pik. Mnogo bi bilo da dam i drugog pika, ali ajde, znam da mi može dosta dobrog doneti. Neće, probam drugog da stavim. Ne, još jednog drugog, neću više od ovog dati sigurno, znači neću davati još jednog, ne, ništa. Ništa, odustajemo od njega, ajmo da vidimo dalje šta imamo. Rekli smo da možemo da probamo Bukera da dovedemo. Evo ga, Devin Booker. Isto za Griffin, jednostavno Griffina želim da se oslobodim, stvarno ne vidim njega kao nekog, kako bih rekao, lidera ekipe, to definitivno. Ajde, dodat ćemo još jednog prvog. Definitivno mlad igrač i mnogo je teže nekako doći do njega. Ajde, dodat ćemo drugog. Evo ga, okej, znači prvo pojačanje naše jeste Devin Booker, oslobodili smo se dosta pikova što je loše, ali imamo Bookera koji jeste dobar šuter i sigurno će se dobro uklopiti sa Jokićem. Ovo je za sad, ovo su za sad dve zvezde, ajde vidim samo šta mogu dobijem za Jokića, to može da bude interesantno. Rudy Gobert. Ovde ako tradujem Jokića, hoću da dobijem ništa, samo njega. Sad ono što mi je bitno da pored njih dvojice napravim ostatak ekipe da bude dobar. Trae Younga želim da tradujem zbog odbrane koja je kriminalna. Hoću Middletona da probam, recimo da dovedem. Da ubacim ovde Trae Younga. I možda uz Middletona još jednog igrača. A to bi mogao da bude recimo Josh Richardson. Da, on je dobra, sasvim dobra priča. Ja ću ovde dati, recimo, Callaway-a. Oni kažu da vole to što imaju. E pa, zavolet ćete sad šta vam nudim, ljudi. Aha, imaju već point guarda. Okej. Ajde da probamo da ih nateramo da daju još. To je da damo još za... Da vidimo da li možemo prvog, uklonit ću jednog drugog. Okej, dobili smo. Možda sam previše dao, ali evo, trenutno načinjemo... Veliku trojku, Booker, Middleton i znači Jokić, samo ćemo Middletona prebaciti ovde na poziciju 3. Za sad mi se sviđa ovaj deo, znači ova trojica. Imamo dva dobra šutera i jednog centra koji možda dodaje, koji može, kako se zove, može i on na kraju krajeva da šutne. Treba nam jedinica i treba nam četvorka. Imamo Richardsona koji može da igra, znači, dvojku, da li možda Bukera stavim onda na jedan u tom slučaju? Ne, ostaće na dva. Probat ću, znači, da vidim Rudy Gea da zamenim i Josha Richardsona eventualno. Mada ostavio bih Josha Richardsona iskreno kao neku dvojku, trojku, da, pošto ću najverovatnije imati rotaciju od 8, maksimalno 9 igrača i onda da bude taj koji može da igra dve pozicije. Ajmo da vidimo sa Rudy Gea, možda njega da zamenim za nekog playmakera eventualno, mada sam već izgubio dosta ovih pikova prve runde. Ajde dodam ovo recimo i da možda dodam Josha Harta, da imamo šta nam nude za ovu trojicu. I dalje ovo najbolje, i dalje ovo definitivno najbolje trade, tako da ću ovo uzeti. Ostavit ću Montreza Harrella, Harrisona Barca ću zameniti za nekog. E sad vidjet ćemo za koga, znači trenutno... Okej, znači trebaju nam playmakeri. Ajmo da vidimo ovako. Znači imamo sve igrače, trebaju nam pozicija playmakera. Imamo nekog malo slabijeg koji će da se dobro snađe u saradnji sa Jokićem. Jamal Murray nije loš za to, mada mi se ne sviđa odbrana. Bledsoe je dobra opcija. Ajde probamo Bledsoe da dovedemo, znači imamo Trade Finder, šta nam... Okej! Ovo je dobar trade zaista. Ovo je možda još bolje. Thaddeus Young, inače jako dobar igrač, bar u 19-ici. Dobro, i onda za Kaminskog, taman sam njega htio svakako se oslobodim. Imamo playmakera, eventualno nam fali četvorka, mada i to pitanje da li nam zaista fali. Ajde vidimo šta sad možemo ovde da uredimo. Znači imamo playmakera i ovo mi se ekipa zaista za sad sviđa. Znači 1, 2, 3, 5. Fali nam Thaddeus Young, ne može da bude starter definitivno, mada kad pogledamo odbranu i šta može da radi... Ajde vidjet ću šta mogu da dobijem za Harrella, pa i eventualno za Kostu Kufosa. Delo mi interesantno onaj trade
gde su Dwight Powell i Javel McGee, dobijam dva igrača na 4 i na 5 koje su mi dosta interesantne, tako da ću ovo prihvatiti. Da vidimo kako nam je za sad ekipa. Načine 1, 2, 3, 4 definitivno Tadius Young, Nikola Jokić, imamo McGee, imamo Powella i fali nam jedna jedinica, solidna jedinica, da imamo koja je free agentima, možda ima neki free agent da se potpiše. I sa jedinicom zatvaramo krug, ne, ništa od toga, eventualno Korvera da potpišem ako zatreba, ono što se kaže da ne čuje zlo, ajde, njega sam potpisao i da popunim rotaciju čisto, ništa više i ajde da probamo da nađemo jednog boljeg playmakera, da dam i Glenna Robinsona, ima Lika Bizlija recimo, za jednog dobrog playmakera kao izmenu, ovo mi deluje dobro, ovo ću prihvatiti. Ovo sa Nixima i za sad kažem, znači ekipa nam deluje dosta interesantno, treba mi rotacija od, ajde 10 igrača ću staviti za sada da vidim kako će se oni snaći u toj rotaciji od 10, s tim da ću morati samo jednog igrača da prebacim sa onim koga, Morris McGee, da imam, morat ću Richardsona stavim da mu je primarna dvojka i da mu je trojka sekundarna, 78 mu je sad overal, ako ne onda ću morati se kasnije da tradujem, 78 ništa, ostaje isto, tako da ovo će sada da deluje dobro, ovo je fantastično, sviđa mi se kako su raspoređeni minuti, neću ovde više ništa dirati, ovo mi se sviđa i ajmo da vidimo da stavim neki sistem proficiency koji će njima odgovarati, ovo ne, i trener nije loš, toliko ofazivno mi se ne sviđa, ali on je grit and grind trener, tako da to ćemo samo zameniti. Da li imamo para? Imamo para, sasvim dovoljno. Ajmo njega. I imamo, ajmo asistenta ću isto zameniti jer mi je i on nekako, čini mi se da i on može da bude jako značajan. Scout ništa, trener ništa. Da, ovo može često da igra ulogu, ovo nemojte se zeznate i CFO i assistant GM, to eto nisam na početku uradio kad sam hteo da radim te tradeove. Imao bi sigurno bolje opcije za tradeove, zato što eto imao sam ranije neke eksperimente sam radio sam, tako da eto čisto da znate. I oni igraju dosta veliku ulogu i njih ću zameniti sada. Ok, ajmo da vidimo šta kaže ovde, znači ko će da bude prva opcija u napadu, Booker, pa će onda Middleton i onda idemo Jokića, na Jokića stavljamo sve posle toga. Igraj kroz zvezdu, idemo... Sviđa mi se ova ekipa bi dobro igrala napad u trouglu. I ajde da vidim samo kako će im taj ovaj sistem stajati, samo da podesim ovde, znači limit transition, ok, protect the paint. Play physical defense, to hoću, i crash defensive glass, ovo mi odgovara. Ajmo da vidimo samo... Nećemo to. Ove, system proficiency, balance, triangle možda bude dosta interesantan za ovu ekipu. Da. I čak im odgovara dosta. Ok, mislim da je to za sada. Izašao mi jedan trade koji deluje dosta interesantno da je u pitanju 2K20, ali ovako ne, ovo nećemo prihvatiti, samo ću isključiti ove tradeove. 2011 je skor 19. januara, nisam preterano zadovoljan, da imamo šta kaže statistika. Booker 20, Jokić... Očekio sam malo više asistencije od Jokića, Middleton nije dobar, Middleton definitivno nije dobar i ne šutira dobro za 3 poena. Ajde probat ćemo da ga zamenimo Bledsoe tu i tamo, ali kapiram da su u ovom sistemu trougla i ne ističe toliko. Ovi ostali ok, manje više nije to toliko loše, ali kažem, Booker bi možda mogao malo više da se uključi, ali dobro šutira za 3, dobro šutira za 2, kad to pogledam to je sasvim ok, aj Middletona ću probati da zamenim samo. Uzet ću ipak Otto Portera na kraju, on mi deluje ovde najinteresantnije, šta znam. Definitivno se uklapa u ceo sistem, a mislim da opet mnogo dajem. Tražit ću pika prve runde. Traže Josha Richardsona, to se neće desiti pa nema šanse. Ovako ne, ništa bez toga. Ok, ajmo probam nekog drugog daljeg pika, pa možda me usere. Ne, i dalje mnogo traže. Ne da mi se prosto ovaj trade nikako da obavim kako želim. Ok, nisu lošu ni stvar ponudili na kraju, prihvatamo ovo. I da vidimo kako će nam se ovo sad isplatiti, s tim da li možemo da ostavimo na 10 igrača. Ja bi ipak smanjio malo rotaciju, ali onda bi Powell ovde ispao. Clarkson mi se ne sviđa kako se ponaša na terenu. Evo malo eksperimentišem i ovo mi se sviđa, iskreno da budem. Nurkić, dobrodošao, brate, šta ti kažem.
Tako da Jokića smo prebacili na 4, Nurkića ćemo ovde na 5, malo ćemo smanjiti Megiju. Ovaj, tako da Megija ostao sad trenutno sačuvan, ali opet kako će se sve ovo snaći, hajde vidjet ćemo, ovo će biti interesantno ispratiti. Ostaje nam rotacija na 10 i sistem stavit ću na balans definitivno, pa ćemo da vidimo kako će to izgledati. Od ovog trenutka, znači kad sam od 19. decembra, znači tu imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12-1 je skor, 12-1 je skor, tako da za sad smo odradili dobar posao. Ajmo da idemo posle All Star breaka, ovo je odlično, 44-15, ovo je za sad odlično, ništa, to je to. Simuliram do kraja sezone i da vidimo na kraju kako će sve to da ispadne, kakav će skor da bude, 48-15, sjajno. LeBron James je MVP u Orlandu, okej, okay. Marvin Bagley, Rookie of the Year, Six Man of the Year, Julius Randle, Davis, Tatum, Tom Thibodeau. Kako može Tom Thibodeau, imamo bre bolji skor, 56-26 imamo. Da li imamo najbolji skor trenutno u ligi, ajmo da vidimo, znači da li imamo pre svega, ajde pre toga da vidimo da li imamo ikoga u najboljoj All-NBA timu. Koga vodimo, Grizzlies? Grizzlies i... Da li moguće? Znači nikog nemamo. Ovo nije baš ohrabrujuće, ali ajde da vidimo šta kaže season stats, nećemo rookie report nego player stats. Booker 21.8, Bledsoe, Nurkić, Porter se nije toliko dobro snašao koliko sam očekivao. Da, ovo mi je baš iznenađenje, zato što je jako dobro krenuo sezonu. Hezon je upao ovde, Richardson, Morris, dobro, ok, interesantno. Ajmo da vidimo samo kako smo se, na koji smo, da, bili smo drugi, a kako je moguće, najbolji skor smo imali definitivno. I onda je Minnesota kao ispred nas, ovo je neki glitch opasan. Pre nego što smanjim rotaciju, znači samo da vidim DeRozan, ne vidim iskreno da će mi ovo biti preveliki problem. Ajmo da vidimo, da simuliramo tu prvu utakmicu, pa da imamo, ok, 1-0, 109, mislim da je ovo lako. Ajde, ovde sam baš sam uveren i mislim da možemo simuliramo celu rundu. 2-0, 3-0, ne znam zašto sam stao, 4-0, polagano, ok. Ajmo da vidimo dalje. Protiv San Antonija sledeće, nikad nije prijatno igrati protiv Grega Popovića. Morao sam da uključim svetlo, ljudi, šta da vam kažem. E, ajmo da nastavimo. Znači, Paul George, CJ McCollum, to mi se ne sviđa, ali mislim da smo dosta dominantniji na 1 i na 4. Mislim, dosta. San Antonija, evo ga, već su uzeli jednu pobedu. Skratit ću rotaciju, moram da skratim rotaciju, definitivno na 9 igrača. 9 igrača, da vidimo ovde, samo da rasporedim što bolje. Jokić će definitivno najviše igrati. Richardson ne može da bude jedinica, nama ovde fali backup Cats. Mills je kao najbolja opcija, pa okej, okay, ajde ništa, Millsa ćemo samo ubaciti, izbacit ću iz cele ove priče. Ne bih da izbacuje Markusa Morrisa, iskreno, čini mi se da nije dobra sezona. Okej, okay, nije mu do... a nije boga mi ni Josh Richardson. Ne možeš čovječe da daješ 4 poena za 21 minut, baš i kriminalno. Baš i kriminalno, ovi da ništa, onda ostaje Morris. Izvinjavam se, ali morat ćemo tako, i Millsa ću morati da ubacim. Mogu bih i Porteru malo da pojačam minutažu definitivno, a boga mi ne bi škodilo ni Bledsoe. E tako, mislim da bi sad trebalo da bude za nijansu bolje. Ajmo da vidimo šta sad kaže, kako ćemo odigrati sledeću utakmicu. 2-0, aj ja, 122, ko je ovde, ko se uopšte ističe? Paul George i McCallum, morat ću da smanjim ovde definitivnu rotaciju na 8 igrača, ovo je baš nemoguće da se dobije sa 9, ali ajde da vidimo kako će to izgledati posle. Ne može Migi pre Nurkića, definitivno. Ed Young, Richardson, aj recimo ovako, mora ovde malo više da igra Bledsoe, malo više Porter i ostavit ćemo Jokića 41 i Bukira 41 na terenu. I malo samo da podesim ovde taktiku za Sparse, Eric Bledsoe i Otto Porter da čuvaju ove njihove glavne zvezde i mislim da je to... To recimo, ajde, da vidimo kako će se sada snaći
Jako mi, eto, iznenađuje što ni Likinu ne mogu da nikako, da iskoristim tu prednost kao ni Marvin Williams, znači Jokić na Marvina Williams, baš bez veze. Ali dobro, ajde da vidimo šta kaže sad simulacija, 2-0 ljudi, ovo je jako neprijedno. Kažem, ali opet Greg Popović, bez obzira što je igrica, 2-1. Stefan ovde uzreće udarac, ajmo da probamo sad posljednju. To je to, 2-2, imam samo pouzdanje, morat ćemo samo da vidimo kako se zove statistiku sa posljednjeg meča, čisto da vidim koliko su blizu bili. Okej, samo pouzdanje ne treba mi bude previsoko, definitivno. Barnes je tu koga smo tradeovali, tako da maltene pojačali smo ih, ali Devin Booker je poludeo ovu utakmicu. Šta se dešava sa Jokićem? Zbog ovoga ne volim Jokića, bar u 2K. Ajmo simulacija, 3-2. Pavi vs Greg Popović. O bože, me sače. Dobro. I 4-2. Idemo dalje, ljudi. Protiv Dallasa igramo sada. Da imamo koga Dallas ima u ekipi. Russell Westbrook. Hasan Whiteside. I Nikolas Batum, ok, ali nismo toliko jaki na trojici. Na dvojici imaju Tarika Evansa što možemo da iskoristimo. Ali ovo sa Russell Westbrookom me ubija zaista u pojam. Ajmo da probamo. Simulacija prva, Dallas osvaja prvu, da, i to za jedan. Zašto ovo, ljudi? Nemojte ovo da mi radite. Ajmo dobiti ovu utakmicu. Dallas stvarno svaki put mora da se muči. Ništa, ajmo da imamo statistiku pa ćemo da podesimo taktiku protiv Mavericksa, da vidimo kako su šutirali za 3. Da, nisu definitivno neki pretjerano dobri. Kyle Lowry, stvarno. Ovi imaju zaista dobru ekipu. Da li Kyle Lowry ulazi sa klupe? Da, i to pored. Ovi imaju dobru ekipu. Ovo je baš dobar protivnik. Ajmo da vidimo samo, znači... I da vidim ko će koga da čuva za početak. Znači, Westbrooka definitivno čuva... Eric Bledsoe. Whiteside... Nurkić... Koga imam još ovde kritičnog? Lauri, sa njim je dosta nezgodno, ali neka, ajde, njega neću čačkati. Mada iz druge petorke može da ga čuva Richards, on je dobar defanzivac. I ajmo da postavim ovde samo da se skupi reket. I dalje ostaje True Star, ali ovde ću da protect the paint. S obzirom da je Russell Westbrook u pitanju, tako da mogu tu još detaljnije stavim taktiku, ali mislim da nema potrebe u ovom trenutku. A i neću da vas zamaram pretjerano sa tim. Okej, da li verujemo u ovo, ljudi? 3-0, ne. Da li ću biti ta ekipa koja se vratila sa 3-0? Nema šanse, ovo ni ja u ovo ne verujem, zaista. Ali ajde, šta da radim? 4-0. Da li su me tako lako dobili? Prva je za 1, druga za 5, treća u produžecima. Četvrta, ne, jednostavno nismo mogli da prođemo Westbrooka, iako sam u jednom trenutku razmišljao, ne želim njega da dovedem u ekipu, ne znam da igram sa njim. Ništa, imamo ko je osvojio na kraju titulu. Da, izgubili smo, a ekipa je izgubila od sledećeg protivnika. To najviše mrzim. Sledeći put ćemo da probamo da pređemo ovo, iako sam se sad poprilično iznervirao, zato što ja to prvi put radim i prvi put ne uspeva, bit će bolje sigurno sledeći put. I bit će sigurno 2K20 ako stignemo do 1000 lajkova i kažem, ostavite dole komentar neki, subscribeujte se na kanal, lupite ono zvonce, hvala što ste bili uz nas i vidimo se u narednom klipu. Ćao!